Ali svi ti takozvani uspešni ljudi, to su sve manje više buzdovani, razumeš? I mnogi od njih su povezani sa demonima, ogromna većina. Ogromna većina. Pa imaš video na internetu gde Angelina Jolie priča kako je ušla da bude poznata glumica. Tako, to ona priča, znači nisam ja čuo od Pere u kafani, ona ima video gde ona priča kako je morala da se mrka sa njih 30 na redaljku i tako je ušla u jet set i postala poznata glumica. Znači ako nećeš se mrkaš, ba to ne možeš da budeš poznata glumica. I ti kad pogledaš ceo taj milje tih glumaca, to su alkoholičari, narkomani, kurvari, kurve, to je šljam, brate. I zato ti kad pogledaš filmove koji se snimaju, ti nemaš nijedan dobar film. Možeš da nađeš neke dobre filmove ako uđeš na internet pa da ih nađeš, ne znam, ukucaš film sa životinjima, ali to su filmove koji imaju male preglede. Neke filmove sa moralnom porukom, to su filmove koji se ne reklamiraju. Filmove koji se reklamiraju, to je nasilje, nemoral, kurvarstvo, razumeš, razvrat, destrukcija. I svi ti glumci što glume u tim filmima, to su ti kad pogledaš njihove biografije, ja se sećam, volao sam gledam onu Demi Moore, ona mi je bila ovako simpatična glumica, razumeš, ima jedan dobar film. I ona je bila simpatična glumica. A to je kad ti nju gledaš na filmu, ona glumila tako neki jes. Ti kad ona izađe u medije pa priča o svom životu, pa to je da se isporoćeš, neću da gledam nijedan film, brate, s njom. Ona priča kako je ona, da bi svog muža zadovoljila njegove seksualne želje, pristajala da imaju trojke, on dovede nekog svog prijatelja i onda taj njen muž, njegov prijatelj i ona mrkaju se u troje. I znaš kakvi su to gadosti? Ti kad pogledaš sve te uspešne ljude, to je sve šljam, brate. Kaže, crveni tepih. Kakav, bre, crveni tepih, brate? To je, da izvinu gledalci, govnjivi tepih. Usrani tepih. Kakav crveni tepih, brate? To je beda, brate, to je šljam. Ti koji su na crvenom tepihu, to je najgori šljam, brate. A Oskar popularnost? Oskar, to je Oskar majmunske popularnosti. To je Oskar majmunske popularnosti. I sve to je sve šljam, brate. I to mi ne treba, razumeš, ali eto imaš ti, snimaju se i dobri filmovi, pogotovo u Americi, jer u Americi ima zdravih ljudi, jesu polupani i ovako s polja pobožni, ali eto interesuju se. I onda oni objavljaju, imaš onu kompaniju Pureflix koja objavljuje puno dobrih filmova sa moralnom porukom, imaš puno filmova sa životinjama, gde ono deca jaše konja, pa vukovi, pa psi, pa razumeš, i ono, imaš filmova sa moralnom porukom, razumeš, ima. Možda se nađe, Amerikanci proizvode ovde u Evropi, ti nema, ja ne znam, u Evropi je evropski film da nešto vredi, da su snimili neki dobar film. Mislim, Evropa je, brate, 100 godina iz Amerike. Na šta su Amerikanci, razumeš, za Evropu? U svakom pogledu, mislim, tamo jeste satanizam, kidanje, ali i ovi pametni ljudi mogu se razvijati. Jer još rimska crkva tamo nije uzjehala, iako uzjaše već polako zauzima. Ovde gde je rimska crkva, tu nemaš nikakvih sloboda, samo kidanje, razumeš, podbač, razumeš. Tako da, to su Mickey Mouse priče. Za Schwarzenegger, to je sve, po čemu je on uspešan, brate? Pa svi ti mučenici koji se prikazuju u tim medijima, po čemu je, reci mi jednog uspešnog čoveka, po čemu je uspešan, brate? Pa šta je on uradio u projektu stvaranja dobrih ljudi? I zato su svi oni nesrećni, zato su svi oni depresivni. Izvršavaju samoubistvo. Razumeš? Zato su oni razvaljeni i izvršavaju samoubistvo i učestvuju u najgorim perverzijama zato što su nesrećni. Razumeš? A mediji ih prikazuju kao uspešne. Beda, brate, kakvi uspešni ljudi, to su velikomučenici.